Vi tvoje slobode ograničava moje misli. Zatvara ih u trogu brzo kakav puž goleć voljen od strane porodice u skromnom, toplom domu. Proganjuju me senke po aromatičnim tunelima osvetljene kanalizacije. Smejem se svoje radosti što obitava visoko oko tvoj beskreni um ispod elemenata, kao što je reč. Lepo, Marat Musajev, poštovani gledalci moj i vaš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Hvala na pozivu. U Kragujevcu je kišovito. Pa, ali to te nije sprečilo da dođeš nije. Malo do Stare Pazove. Nikako. Jesi prvi put u ovim krajevima? U ovim krajevima nisam prvi put. Dosta sam bio u Vojvodini u prošlosti. Zbog atletike, doduše davno dok sam trenirao profesionalno, ali u Staroj Pazovi prvi put. Lepo, dobrodošao. Hvala. Napisao si četiri zbirke. Do sada. Dobro. Inspiracija, vidim, imaš je, ne manjka. Znate kako, kod pesnika inspiracije nikada ne manjka. Inspiracija kod pesnika je život, praktično. I to se uvek onako spontano prenosi na papir. Tako da, va istinu, inspiracije nikada ne manjka. Peta zbirka je na putu. Biće objavljena u avgustu ove godine i iskreno da vam kažem, jedva čekam, pošto mnogo izuzetnih pesama se tu nalazi, koje su veoma lepo prihvaćena od publike na društvenim mrežama, što je meni veoma drago, i imam tu neku podršku što se toga tiče, neki dodatni vetar ispod mojih krila. Izdavaštvo, kada je u pitanju, znamo, mnoge tvoje kolege ne mogu ni prvu knjigu da objave, financije su u pitanju. Izdavaštvo je malo kod mene drugačije. Ja objavljam knjige pod parolom izdavačke kuće treba da postoje zbog nas pisaca, ne mi pisci zbog izdavačkih kuća. Tako da, moja izdavačka kuća je Create Space, koja se nalazi u Sjedinjenim Američkim Državama, koja je Amazonova podkompanija i ona od svojih pisaca ne zahteva apsolutno nikakvo financijsko učešće. Što je s jedne strane veoma dobro, a s druge strane malo riskantno, jer mi pisci moramo da radimo kompletan marketing, književne večeri, promocije knjiga i sve ostalo. Nema te tradicionalne izdavačke kuće koje će stati iza pisca. Ali uvek je onako kako mi želimo. I to je nešto što svaki pisac želi, sloboda. Da svoju reč predstavi onako kako on želi. Kada su promocije u pitanju, pretpostavljam da je u Kragujevcu. Da su u Kragujevcu bile, a da će biti i van Kragujevca. Verovali li ne, ja još uvek nisam imao niti jednu promociju. Zašto? Nisam razmišljao o njima. Najiskrenije, nisam razmišljao o promocijama. Doći će, spremam promociju sa jednom izuzetnom pesnikinjom, da napravimo zajedničku književnu večer i u Beogradu i u Kragujevcu pod mojom organizacijom, u Beogradu pod njenom. Moja draga koleginica Radojka Rea Sartori, inače koosnivač Udruženja nezavisnih pisaca, i verujem da će to biti jedno predivno iskustvo za sve ljubitelje umetnosti i pisane reči. Jel se zna koliko imaš pesama? Trenutno četiri objavljene zbirke sadrže skupa 220 pesama. U petoj zbirci, Notne linije, koja je u pripremi, ima 60 pesama. Kako se biraju, to mi je baš fascinantno, kako se biraju pesme koje će, pretpostavljam da su neke i ostale koje će biti u petoj, šestoj, sedmoj zbirci, možda zdravlja, kako se biraju koje će biti, jer se u prvoj, drugoj, sad ove četiri? Meni je to po tematici. Prva zbirka, Trenutak istine, to je poezija u prozi koju sam ja napisao davno, tamo negdje u 2006. i 2007. godini. Našao sam ih u jednoj svesci i rekao sam, hej, ajde da probam. I neposredno pred objavljivanje sam napisao pesmu koja se zove baš Trenutak istine, i po kojoj zbirka nosi naziv. Druga je o mnogim teškim trenucima koji nas zadese u životu i nosi naziv Karneval rađe. Treća, Osmeh mesečovog deteta i Ljubavna, gde sam ja sebe poistovetio kao mesečevo dete, pa onda kao neki moj osmeh. Peru Bunaru, četvrta, ona je napisana za vreme mojih srednjoškolskih dana. Igrom nemilih slučaja ja sam izgubio stotinak pesama iz tog perioda i u poseti gimnaziji moja profesorica srpskog jezika mi samo dala skriptu sa tih 30 pesama gdje ja nisam mogu da verujem.
I mnogo, ništa u toj zbirci nije promenjeno jer nisam želeo da ja nešto sada iz ove perspektive, načina razmišljenja, što sam sazreo kroz svih tih 7-8 godina, da ja nešto tu menjam. To sam bio ja. I jednostavno tako sam poželao da ostane. A notne linije, ona je veoma zanimljiva i to ljudi su onako malo neki sa rezervom uzeli, neki ne. Pesma je jedna otpevana zapravo. Naprimer, kultna pesma Poglede Don svoje anđele, Riblje čorbe. Ja imam pesmu pod istim naslovom. Znači, neki muzički hit koji je bio je meni inspirisao da napišem neku pesmu, slušajući samo tu jednu pesmu. I zato i se mnogo i radujem toj zbirci, jer ima stvarno previše nekih stvari koje su meni lično previše pri srcu. Bitno da li je dan ili noć, jel pamtiš, jel imaš neko blokče pored sebe? Ako nemam blokče, imam telefon. Onda odmah priča zapišem u telefon. Priča se ili se kuca? Ne, isključivo okucanje. Dobro. Obično mi naiđu pesme pred spavanje. Ta neka inspiracija pred spavanje mi dođe i onda napišem neku pesmu, pa nema pravila. Ja verujem da će najveći procenat mojih kolega pesnika da se sa mnom usaglasi da stvarno nema pravila kada će se neka pesma napisati. Jednostavno inspiracija dođe. Devojke vole muzičare, vole li poetu i književnike da slušaju ili samo gledaju? Pa zavisi kako ko je. Zavisi kako ko je. I kako se koja pesma prezentuje. Da, pa moje... Da li se možda gleda tamo negde u daljinu? Moju poeziju vole starije gospođe, zato što su životno filozofske. Što sam stariji, sve su više životno filozofske. I onda njima je nekako više pri srcu, one to razumeju. Jednostavno navikao sam da imam takvu publiku, takve čitatelje, to jest čitateljke. Dok mlađe generacije, ne znam zbog čega, kao da su otuđeni od razmišljanja, oni bi, što ja kažem, sve na gotovo, da sve to bude sažvakano. Ja jednostavno ne volim tako, to nije moj stil pisanja i imam stvarno mlađih čitalaca koji me podržavaju, isto su to i pisci i iz mog udruženja. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu? Može, naravno. Šta ćemo čuti? To je sa ove zbirke koja će tek biti objavljena, ali tako? Da. To je jedna pesma koju su praktično čitaoci izabrali na mojoj Facebook stranici, pa eto, njima za dušu bih sada pročitao. Pesma se zove Povratak u nevinost. Moj poziv iz svemirske nebule odjekuje između planeta, traži odredište, uho da ga čuje. Sigurna prošlost, neizvesna budućnost i srce koje kuca život, želju za učenjem, za spasenjem. Moli se za nadu, neku novu šansu, još jedan početak. Duša mi je spremna, samo zakucajte na vrata. Marat Msajev Dan, moj i vaš gost, bio poštovani gledalci, gost jutarnjeg programa. Hvala lepo, želim ti sve najbolje. Hvala i dođi također mi sa novom knjigom. Pogledat ćemo jedan prilog zajedno. Naime, u najavi je i skupštinsko zasedanje, opširnije o svemu. Kolega Milan Mijatović.